NATO je uznemiren. Oružje iz Severne Koreje pogodilo je ukrajinske oružane snage. Severna Koreja je počela da isporučuje Rusiji artiljerijsko oružje, koje se već koristi u bitkama protiv kijevskog režima. Severna Koreja je počela da premešta artiljeriju u Rusiju, podržavajući snage Vladimira Putina u njihovoj 20-mesečnoj invaziji na Ukrajinu, navodi se u saopštenju. Napominje se da još nije jasno da li je ovaj transfer deo novog dugoročnog lanca snabdevanja ili ograničenije serije. Podrška Severne Koreje Moskvi je izgleda bila kulminacija samita prošlog meseca u Moskvi, kada je Kim Jong-un putovao vozom da bi se lično sastao sa Putinom. Tokom tog sastanka Kim je rekao Putinu da može da računa na punu i bezuslovnu podršku Severne Koreje Rusiji, koja štiti svoje bezbednosne interese, što se očigledno odnosi na napad na Ukrajinu. Istovremeno, ruski lider Vladimir Putin je nakon sastanka sa liderom Severne Koreje jasno stavio do znanja da su razgovori o vojnoj saradnji. Bar donekle čini se da ta saradnja dobija oblik ove nedelje, zaključuje CBS News.